dragi naši, dobrodošli. Evo, sad ćemo napraviti da imamo tajmil. Kao što smo rekli, danas idemo u gradsko stambeno i komunalno. Da, to će tu. Ali bezobrazni jesu. Niti se javljaju na telefone, niti odgovaraju na mailove. Sve ću vam snimat, nima više rekla kazala, jer to je tako. A sliktat ćemo vam sve i sve ćemo vam snimat, tako da vam. Eto, mali je dobar, leži u kolicima, a mi, kao što smo rekli... To je vas kada prelazili, eto. Eto, kao, da samo ponovimo, pregled je odlično prošao, mali je ispravan, mislim glupo rečeno, sve je u redu. I to je to. Malo ću sporije voziti. Imamo vremena do 3. Mislim, do njihovih 3. A do naših 12. I tako. Eto. Danas je lijepi dan u Zagrebu. Znam da to moram reći kako naši Dubravci vele. I dobro, mali dobro spava. S nama je. Doma je malo radio viku, rekao je da ide van i to je to, a mi obavljamo najvišu dužnost prema ovoj, ne znam kak bi se više izrazio i tako. Da, neki ste me jučer čak pitali, naša prijateljica nas je pitala za taj dodatak koji treba. Pa ću ja odmah i odgovoriti da ne idem 1000 puta i da ne odgovaram 1000 puta. Sve će ti biti snimano, tako da ćeš imati od glave do pete gdje i šta trebamo. I znači sama komisija, kažem još Miko, nije iz centra podvoda dođem i da to donesem papire. Ali spremna moraš biti, jer centar je takav kakav je i... Bože moj. Tako da mi... Eto. Moja supruga ide sa mnom, zapravo ide svugdje sa mnom. Ja idem s njom i tako. Budiš. Ne mogu više. Obično već. I tako, a rekao sam ti da popišu. I tako, eto. U ponedjeljak ima kontrolu u Boži Darevićevoj. Prvi pregled. Prvi pregled, da, nakon... Više godine. Da, tako da, eto. Možda će dobiti papire da dobije neku mirovinu, nešto, jer... U Hrvatskoj dobiti posao, to vam je lutrija. A evo mi, da budem iskren prema vama svima, od kanala se dobro živi, samo morate imati jako dobre videe. A pošto mi imamo jako dobre videe, ja i moja supruga, dali smo se sad baš u veliki ovaj zadatak da ćemo probat vam dati neke dobre sadržaje što se tiče videa. Pomalo će krenuti eko kuhnja. Nije kuhnje, nego kuhnje. Biće i katoličkih videa i to. Mi ćemo probati napraviti tako da to malo je bolje i stisnemo i poguramo. Da ćete nastaviti koliko se bude moglo. Da. Ulica, molica. Da, evo moja se puda. Počeli, pa smo zastavili. A sad smo ispali tako da smo za... Da. Ali nisam ja to zapravila, imamo u planu. Ali eto, kako nam naša balac dozvoli tako radimo. Da. Eto, tako da... Da je nešto od hranja alergičan. Da. I jučer se papičkio i jako se zacrvenio. Da, i jako je jučer. Jučer je jako baš, jako je plakao od nekih 7, 8, do nekih
15 do 10. Ako da bi to možda moglo nam okročiti ili nešto okroti? Pa gledaj, zato ti kažem, ima pelena i treba jako puno mine, zato sam ti bio rekao. Znaš. Zato sam ti bio rekao, ajmo promijeniti. Imaš pelena doma, ako treba kupit će cijeli kao. DM, nebitno šta. On sad mora znat da je on sad u 8. mjesecu, što kaže HIP u 9. skoro, da ima jako sad mokroći, da sad ti njemu moraš prilagoditi pelene i sve. Znači. A opet kad gledaš drugu stranu, on se od mene smiruje. Ja sam ga jučer teško jedva smirio. Ja sam ga teško jedva smirio jučer. Da, ono. Što mi želim da se odmah. Jutro sam ih odmah prođao. Nekaj zvijek pitao šta je. A? Ala si ispraznila svoj bunker. Ne bi smjela biti od kave, jer ja pijem kavu i ništa ne bi. Nije, obitelj je božno. Nema to veze za ovaj kuć kavu. Pa ne znam. Ne znam kada ti se kažem, ljube. To je tako. Nemojte kaj ljuditi. Eto, mi pomalo idemo prema dogovorenom mjestu, ićemo kroz našu poznatu rutu Zvonimirova, trg žrtava fašizma i tamo, jer da ne idemo kroz cijeli grad, ima previše rizola. I rizola i sve. A to nam je opet bliže kroz Zvonimirovu, jer idemo po ravnoj crti pa ćemo biti malo i brži. Tako da, eto. Jer ako ćemo ići kroz grad, tamo su na Kvatriću i gužve, i gužve, i gužve. Tako da se sad tamo ne guramo, a tu imamo otvorenu dionicu. Tako da ćemo mi povući po gasu. Jer jednostavno... Eto, naš semafor je otvoren, ali neće se juriti, jer da ne bi negdje da kači s kolicima, nije baš pametno. I tako. Eto, ljudi, vidimo pomalo novi stižu. I samo ću jedan dio ponoviti koji sam ničer čuo. Na našem kanalu imate svašta. Imate i dobrih videa i loših videa. I kreativnih videa, tako da imate praktički cijeli naš život na videu, na kanalu tako. Imate ko nas ljuti, ko nas maltretira, ko je dobar, ko nam je pomogu u nekim stvarima, ko nam je odmogao u nekim stvarima, tako da... Kad malo saberem misli i kad pričam o nekim temama, ne znam šta bi rekao. Mislim da se stvari u našim životima debela promijenila. Tako da... Probavamo biti racionalni jedan prema drugome, kako su me učili moji deda i moj ujak. I to i kako su Gordana učili njeni, ali mislim da mi tu kazetu moramo ugasiti i staviti novu sa većom minutažom i ponašati se u skladu sa ovim životom. Jer ako nećemo biti jedni pored drugoga i pomagati jedan drugom, i onda smo praktički nula bodova na svemu.
tako da i ima jedna činjenica koja mi se stalno vrti po glavi, a to je sljedeća, da kako se ono kaže, da ćete prije tvoja family uništiti nego prijatelj ili prijateljica, tako da ja za sad još nisam doživio, ali ne znam, gledajući stranu od supruge pomalo shvaćam da neke stvari još nisu da još nisu istančene ili uređene, kako god. Mislim, gledajući na režije, na cijelu kuću, na sve, i da je njezina druga ujna recimo pričala da nju ne zanimaju od supruge dugovi i ovo i ono, da je ona došla 2020. da su napravljeni dugovi prije nje. Okej, okay, da, je, to je istina, to se štima, ali morate shvatiti isto koji kad vam čovjek umre ili neko, znači sve i do njega ostaje vama, nebitno koliki su dugovi. Znači, tako i ona, ona je u kuću ušla i mislila je, to je gotova priča. Ne, priča tek počinje. Znači, ti preuzimaš kuću, sva njena potraživanja i sve dugove, tako da si ti trebala biti suočena. Znači, nema tu sad, to je prije mene, nema to prije mene. Toga prije mene nema i zakonski bi to trebalo urediti tako da kad se prepisuje darovnim ugovorom ili nečime, da jednostavno bude zakonski to da je preuzela dugove. Ali to niko neće napraviti, tako da ne znam. To je tako. Tako da moja supruga, kad bi metnuli u format stvari, da je recimo sama odlučila i da je sama išla nešto napraviti, ona bi bila izbačena iz stana, jer njezin posao, njezina plaća nisu dostojni za život. Tako da, eto, ja pomažem njoj koliko god mogu i radim sve da bi mi kao obitelj opstali, ali eto, tako da to će biti da moramo neke stvari složiti kao Lego kockice i to je tako. Jel tako, ljubi? Da. Tako da, eto. Nema se tu šta, eto. Ali inače, svi institucije sve preko više manje preko telefona rješavaju. I a gledaj, neko se pravi debilnim. Gledaj, neko se radi ovakve gluposti. Ne, ali ti bi išla i ovak i ovak van. Nije meni problem što ići, ali... Pa ne, ali što glupo je ići prave, bez veze. Znam, glupo je ići, ali ti bi ovak i ovak... Mogli smo smo ali recimo do Jaruna otići. Pa lijepo dobro, da, ali... Možeš ti... Dobro, karikiram sad, iz ljudi govorim. Ali... Znači, svi se mi prave mutali. Ali bitno da mi znaju... Ne možemo, jer smo samo jednu porciju uzeli vode. I ma dobro, ja kažem nebitno, ali stvar je u tome da se ljudi svi prave mutali i da ono, samo gledaju di bi šta bi. Znači, to bi, to je meni malo u nekim stvarima retardirano, ali Bože moj. Znači, ne mreš ti, to su, ne znam što bi čovjek rekao na to. Znači, ne možeš ti, koliko god ti bilo. Osim ako te sad, šta ti, kak ti dugovi iziru, ako to nisu kazne. Što nisam pre... Ali u dug preračunate. Što nisam na vrijeme prenijela na... Pa gle, ne znam. Neću ništa govoriti, ali imam takav dojem. Ali ne znam da što i tvoja ujna nije... Kad je došla u tu kuću, nije rekla, čuj, ajmo jedno popodne sjede, stol,
jednu nedjelju, lijepu nedjelju, ne radiš, idemo mi to sve srediti. Užiš, negdje, šta, to je dočekalo mene. Razumiješ, meni je to retardirano. Ko je ono kad je bila ono večer kod nas i kad je rekla nas troje ćemo etažirati. Čekaj, koji troje? Ja mogu ti dat novci i ne moram. Ja mogu sebe zaštititi, ja mogu reći ne, ja ne želim čuti da riječ etažiranje, niti oko kuće ništa. Moje sin, ja mogu samo oko sina. Sinu ću pružiti sve, jer je sin moj, isto kao i tebi, što je tvoj sin, ali ja ne moram oko kuće ništa. Ja nigdje za sad trenutno još nisam. Ono, ja jesam ovako na bianco prijavljen, ali još nemam dokumenta da na Jurija već. Ali to ću, ako treba, riješit, prijavit ću se, ali onda će biti igra moja. Onda ćemo stiskat toliki gaz da ona neće moći mene uloviti. Jer ja kad se nečega primim, primim se. Znači, moramo biti racionalni. Ako smo suvlasnici nekretnina, onda moramo zajedno to riješiti tako da to bude onako kako treba. Ne, to su činjenice. Tako da neke stvari... Da li sam u pravu? Da. A kaj ti čutiš kaj tebe muči? Nisam želio da se boli. Aj, jadnici. Budi mi se skuo čaj. A kakav čaj hoćeš? Moraš te mi da imamo... Ma, kupim ja tebi čaj, reci kakav hoćeš. Ne, to je da mi... Ovo mi ma bi... Nešta veću. Da. Ko zna, možda dobijemo jednog dana nekakvog sponzora. Od koga? Pa da ga skupati da pomoći. Ma, moć, da. A jesi poranjila dobre maramice, čim ćeš guzicu opisati po sve. Maš. Od njih nije mi zajedno. A čim? Čega? A muka, no da. Od sira se svira, a od zvuka je bolja muka. Je. Od sira se svira, a od zvuka je bolja muka. Ali u 102 moraš ići kruh. Znaš. Joj, ne znam šta bi čovjek rekao, više neš. Koliko god ti bila dobra i pametna i hoćeš nešto napraviti, to je... Ko je tvoja ujna? Ona se sad da i zna za to, ona bi opet rekla, ne, to su tvoji dugovi, jesu. A sad ću ti ja sve. Ja sad planiram kupit plastifikator i plastik. I to ću plastificirat i kupit ću onaj što smo mi imali, kak se zove. Tek ne mogu sjetit. Ne košulici, nego one... Pomozi mi reći... One tvrde korice i unutra kaj ide. Ne mogu se sad sjetiti. Ma ne važno. I to ću imat dok smo živi. I dok smo na toj adresi. I samo ću je prikazati. Evo ja sam platio to. I gotovo.
Ti moju ženu. Kako ona? Ajde, ženu. A stvarno? Čekaj malo. Da ne probudim sinake zaspa. Je, a ove zebre, točno svijetim pod kotačima kad idem. Bling, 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 bling. Tak da. Mila moje. Eto, ljudi, ki gledate nas dva dana za redom. Tak da, ono, eto, moja supruga nema. O, neka se pojavila u špidlu. Nekad se pojavila u špidu, špidu u dracu. Kako je da ne. A kad gledaš, baš sam si vičer sinem sam se razmišljao o kanalu kad sam spavao, ono, kad sam ležao u krevetu. Koliko svi pričaju o Evropskoj uniji i svašta nešto. A kad gledaš, mi od kanala više zaradimo nego što zaradiš ovako. Tako da ono, nekim stvarima je meni to sve toliko nekako blesavo, bolesno, ne znam. Dobro, da, sad je još to požitnička zarada, da. To je opet dobro. Ovi što smo duže, to ćemo dobijati više. Da. I što više videa imamo, to ćemo dobijati više. Ja. Istina, istina, da. Oho. Nisam to da kad će pati. Grba na cesti. A. Eto, ljudi, možemo se malo da dušim. Dat gasa. E, sada. Moramo jako dobro istrenirati put do tamo. Čekaj, vatrogasci su tu gore kod Sokol Marića. A Sokol Marić je kod Republike Hrvatske HNK. Znači, šta bi danas najbolje bilo, kako da probijamo. A da opet ne idemo preko cijelog grada. Čekaj, sad ćemo to složiti neku rutu. Mogli bi kroz trg Cvjetni i tamo onda imamo pola, onda tamo preko ove Frankopanske. I na Frankopanskoj lijevoj. Da. I onda ići. Kao što voli 12. Da. Samo mi smo tramvaj bez broja, znaš. Ne, mi smo trojka. Ali samo taj tramvaj ne postoji. Trojka postoji. Za Višće Ljubljanice. Da, da. Mi smo trojka, jer se troje. A da? Samo tramvaj bez trasnice. Ne, mi imamo gore trasnice, mi smo moderani tramvaj. Kad je dolje gužva, onda se digneš gore, znači. Tako, evo već. Klinčiki. Upravo smo prošli pored vrtića. Već su vani, lijepo je vrijeme i toplo je. Pa su dječice vani. Jeste, jeste, a mi snimamo za vas i dalje. Eto, ljude, ki vidjet ćete sve.
To je to. Dum. Skoro. Skoro. Neko ne zna na vrijeme za koži spavam. Fali gume. Da, fali gume. Pali, pali gume, da. Yeah, yeah. Pali, pali gume, ne znam gdje mi je. Suvozač, nema suvozača. Kakav ti to suvozač, nisi ravnina mene. Ha, ha, ha. Evo, ovakav dobar auto ima. Da, da. Eto, ljudeki, lijepi dan, vidjet ćete sve i svašta. Kako i što, bit ćemo i kaj radit, gledajte sve naše videe. Eto, da malo pričamo o kanalu, supruga je tu. Naš kanal je... Dobro, sviđa na autobus. Naš kanal je svakome prilagodljiv. Evo, za koji tjedan će početi pričice za bebe, za male klince, kako god hoćete to nazvat. Biće puno radova, bit će svačega, bit će i putovanja, evo nešto već kombiniramo da bi otišli na ručak u Dugo Selo. Međutim, imamo jedan veliki problem što je sad trenutno u Dugom Selu su nekakvi građevinski radovi po gradu. To mi je rekla jučer prijateljica jedna. Tako da ne znamo ćemo to uspjeti organizirati ili ćemo možda malo pričekat. A možda odemo i negdje svi troje na nekakav vikend. Možda će biti nešto uskrsno. Pa eto da malo izvedemo na nekakav bazen. Da se malo kupa. Makar... Još bi još i prijavno zapošli. Još bi malo da bi se sad... Mislim, možemo, ali... Makar ja bih volio otići u Matiju Gubec, zato što ja sam osobno bio tamo i razgradio sam cijelu stvar i meni je bilo predivno. Što se tiče osoblja samog hotela, što se tiče, može se čak dogovoriti masaža, što se tiče znači tih dijelova, imaju dva bazena. Jedan je unutarnji, a jedan je vanjski. I znači, ta dva bazena nisu spojena, ali praktički u vanjski bazen se izgleda iz samog hotela. Iz samog hotela. I... I malo će biti sad... kako bi se reklo, malo će sad biti precizniji, malo ću vam ga opisati, mislim da je hotel sa 3 zvijezdice. Ako nije u međuvremenu nešto se dešavalo. I recimo on vam je riješen na onoj stvari, kako bi se rekao, na one varijanti staromodnosti, ali dobro održavam. Tako da ne bi ljudi, ako gledaju ovaj video, da ne bi mislili da ja njih
govorim o njima ružnim stvarima ili nešto, ne. I jako je pristupačan. Tako da recimo, dobro, nema lifta, daleko od toga, manje više su sve stube, ali opet, to nisu ono sad da imate stuba 8 komada, 9 ili ništa, to možda imate relativno nekih 5 do 6 stuba do prvog kata i možda 3, pa možda, kažem, nisam uspio uvijek cijeli hotel, bio sam u ovom dijelu u prvom katu, tako da, ali eto, možda ovaj put ako budemo išli, pa vam posnimim sve, da to vidite, ali kažem, vidjet ćemo. I dobra je stvar što je autobusna stanica, pa recimo 5 minuta imate do autobusne stanice, znači nije neki veliki hod. Tako da, o tome se radi. Pa ćemo možda to, ili možda eventualno ćemo otići, ne znam, na 2-3 dana ako bude nešto imao hotel Trakošćan. Eto, i tamo sam imao prilike biti. On je malo veći od Matije Gupca, malo veći kompleks. I što bi ja rekao, ono, u... U blizini je dvorac, znači pređe se jedan mostić i njihovo... U istom perivoju u kojem je dvorac. Da. Ja nisam bila, ali pretpostavljam da je. Ma imaš, ono, pređeš jednim mostićem i već si pred samim dvorcem. Tako da ono... Je da se moraš malo penjati do dvorca, ali bože moj, praktički soba ti ako je udobiješ, kojim slučajem gledaš drito na dvorac. Ja to ovdje danci kažem da je taj hotel ko kasarna. Mislim, ono kad sam ja došao tamo, ono, Bože Isuse, di sam? Jer je hotel, jer sam hotel malo ko nije bio, mislim, možete pogledati slike na internetu, dosta izgleda ko sam dvorac. Makar je drugi dvorac do njega, ali onako, široka je dosta zgrada i imaju te svoje programe, lijepo je uređen, tako da... Ne znam, stvarno nisam se raspitivao nikada. Ja sam bio za Valentinovo, u tom hotelu i jako sam lijepo se osjećao. Usput ću reći da smo se ja i još jedan voditelj onako mimoilazili, da je i on bio s nama, neću sad znao se o kome, radi na RTL-u pa ima petkom možda svoju emisiju, pa ćete znati o kome se priča. Druga stvar, lijepe su sobe, velike, prostrane, naravno, hotel kao hotel je, mislim, zadržao onaj stari štih kupaona sa velikim kadama, sa WC-om, i to je lijepo uređeno. Jedino kaj su malo pridodali, to je da se vrata otvaraju putem kartice. I to ono, meni je bilo osobno ono... Bože. Zar kartica, ali dobro. Ajde, sjevno. Oću, ali gdje će stati sa policijom. I tako, tako da ono... Evo, moja draga gleda kad će zeleno. Kad bude zeleno, digni ruku. Da. I tako. O, ide, eto, taksi.
I tako, tako da, eto. Trebali smo ovaj, a dobro, sad ćemo mi se sve riješiti. Da, tak da. Šef se i ne probudio. Jel je? Nisam da. Tako, eto. Tako da, bit će izleta, bit će svašta, evo ide jedna osoba s invaliditetom. Sad ćemo probati kroz. Kroz trg pa tamo, no. I tako, ljudeki moji dragi, eto, pomalo idemo. Jučer nismo bili na Goljaku zato što ovaj, smo bili, vidjeli ste video na Rebru. I to, ali zato idemo 20. Ili je 23. 23. u 14.15. Vidjet ćete i taj video, naravno. I to je to. Ne, 21. Ja mislim, je to četvrtak. 21. trećeg. Moram pogledat točno na ovome. A dobro, to je to. Moram se dobro pogledat da ne bi i taj termin pogledat. Dobro, ajmo da se sad. Ima vremena, kroz vidjenu ćeš da pogledam. I tako, tako da, eto. 23. da. Da, eto vidiš. Eto vidiš da znam. I tako, ljudeki moji dragi, to je to, bit će izleta, bit će odlaska na more kroz ovu godinu, i tako, i to ćete vidjet, snimat ćemo sve, tako da, ove godine će malo biti drugačiji i videa, i počeo sam radit, logotipove, možda ćemo malo i jače iskreirati špice i sve to, tako da makar neki imaju, samo odmah se upada u video, mislim ok je to, ali mislim da ne znam šta bi čovjek rekao, možda nema ugoda, mislim, barem ja mislim da je to možda malo loše. Jer zamislite da dnevnik odmah počinje da nema špicovanja. Mislim, i da nema kraj. Mislim, možda bi bilo to malo bez veze. Možda ne bi, ne znam. Ali eto. A moj drago nešto, boli trbuh, ne znam kaj si je napravila. Imala je u jutro, u nedjelju oko 5 šov. Jurili smo i... Prije i već jurila iz kreveta, ono, ko da je nitro proradio. A si ugasila nitro možda? Da, ne zezaj. Jel? Da, ne zezaj. Ali kak ti uvijek nekaj zaboraviš je gasit, pa onda si valjda nitro zaboravila ugasit. Da. Bum, bum. Bum, bum. Bum, bum, nismo prikaze, bum, bum, ne gradi dokaze.
da, mi smo prikazali. Je, je. Mi smo prikazali, to veliko. Eto. Mi smo velika prikaza. I tako, ljudi, ti moji dragi. Moramo snimati fotos nekako je uređeno. Šta će tu da bude? Pitam se gdje je njemački tramvaj. Nisam ga vidio. Da. Eto, mi put hodamo pošto je dan do... Kako što je bilo pomljeno? Da. Pa ima, ti nema od jučer tu. Pa imamo, ali... A dobro, da, malo. Da, da. Razumim, razumim. Malo, idemo. Gdje ono kulenova seka proradila pa mi sad... To... Uff! Frče! Što bi rekao Izet, kad je se natjecao za Guinnessovu knjigu rekorda, kad je jeo one peperone, kako je peklo dok je jelo, tako će iz Kenja dok je tako će Kenja dok peći. Da, da. Ono nije peklo dok se jelo, nego mislim da je to pravo. Jesi vidjela koja boja je stolica? Normalna je boja. A, normalna. A nije bila smeđa, mislim, imamo u kući smeđe stolice. A ja i dalje napadaj gluposti. Pa da. A uglavnom, mislim da ja na tvoje ova seka proradila. Gdje sad to... A ja ne znam ko to može jest, pa popte... Ima malo i pet. Čuj, ja ne znam ko to može uopće jest, pa ja to pojedem što si rekao keks. Meni ne, to... ne kažem da je loša i to ne... Ne, kažem ti ja isto. Ne kažem ni ja da je loša, ali... Ja to pojedem što si rekao keks, ono... Šta je to meni? Zvuči kao da si mi dala... Kiki bombone, ono... Kiki bombone, kao da si mi dala. Da, da, ono... I to stigla dosta, va? Tak da ono. Tako ti meni kažeš da imamo vježbu da je s prvog ono na kraju 20. Da, da je pogledala. Ne, računala sam kako smo sad imali 14. Da ćemo imati... Četvrtak. Da. Je, je, istina. Zapravo imamo u srijedu. Da. Recite direktore šta vas muči. Jel' ti? Ano, bez dobro. Dudu drži u rukama. Dudu. Dobro, dobro. Ano se pa razgovaraš sa tim. Da. A valo. Ovdje pregovore. Sam ne znam kako. Beba se. Beba se, da. Eto, ljudi, pomalo stižemo na našu lokaciju.
vodi prigovor. Vodi ti prigovora. Da. Eto, da. Ne znam kaj bi čovjek rekao. Zeleno je, zeleno. Još nije. Ajmo. Nemojte ići na rizik, nemojte. Možda ovi auti ovdje idu, nemojte na rizik ići. Ja sam jednom išla u Draškovićevoj pa mi je pisalo. Ne, u Jurišićevoj. Nemojte ući nikada. Ja ne bi dostigla za čas. A može biti da je samo otišla prema Draškoviću, prema bolnici. Jel' tak, šefe? Daj pogledaj, ima ljudi dole. Jaj, šta? Mene, joj. Pa tu nikad mira, tu u toj banci. Trezorci. Da. To su ljudi koji su se prodali za ništa. Nešto. Radit, ma daj, ajde. To da je neka mala svota u igri, pa ajde, cijelu ušteđevinu, sva svoja primjena moraš ovdje. Mislim, meni cirkus. Cirkus to. Predorce. I tu bi se svaki dan nikad mi radi. Kaj je ovo, majke? Joj, kad je festival svjetlosti? Mislim da je u trećem mjesecu. Da, ali za tažem kojeg datum. Kad počinje. Da, ne znam, jel bi mogli s njim uoči. Jel da idem, jel da ne idem. Jel da snimaj neki film. Film snimaj, da. Može i to biti. Joj, ne znam kaj bi čovjek rekao. E sad ne znam, ću moći prošli pored onog kombija. Čekaj, ide tramvaj. Tramvaj je, kaj je to, 4. 4, 4, 8. U kojeg je 8? Kaj se ti vučiš? Ej, tam. Eto. Ajde, ljube, bumo gledali poslije. Ba, idemo to riješiti. Kaj je bilo, se ustrašila? Ne, zašto? Pa kad si išla na zebru? Pa nisam se ustrašila, nego na zebru, zato tako.
Ja ne, ja sam za vrijeme korone, pogotovo kad su išla Nina ili ovaj gore, ja sam išao uz njih. Pa, pukne u nju, ja imam vrijeme bježati. Ne znam kaj bi ti rekao, evo ti vat. Volt. Volte, volte, izvolte. Je, volte, volte, izvolte. Golo, on. A samo ne jedan. Globo, globo. A, došli su ovaj hotelčin. Kinezi. Je. Još ja su iz nekakve ambasade, e to će biti od svega. Je, je. Kako ti je to? Bože moj, svojom snagom me zakrili. Ne znam šta bi čovjek više rekao. A ne znam nije. To tako nešto sve. Je, je, a ovo je odijaš od potresa, niko nije. Da, opet smo vidjeli nešto slično ovim kolicima, ali novi model da se može zatvoriti, eto ovo sa onim. Pa to ti mama cijelo vrijeme priča. Da. Pa možda imaju i ova, samo je treba možda pogledati na internetu. Makar dolazi ljeto. To će se trebati skinuti, pa onda nema smisla. Da, da. Čas ćemo mi stići. Mi sad imamo... Šta? 50 minuta sam. Mogu 1 minuta, 54. 3 i 34. 53. Da. Evo, još malo pa smo tamo. Eto, ljudi moji dragi. Kad hodaš po estradi. Je, je. A ja još imam mesa, u to stvar mogu to vam podijeliti kad se vrnem. Mogu s tobom podijeliti kad se vrnem. I dobro. Joj, mene je ovaj crnaj betno. Oj. Bok, bok. Pa će tu negdje skrenut. Pa ćemo ići tu. Nema nikoga, ajde. Ide. Nina ide, ajde, neš me valat gazit. Ne, bušajte. Baš lijepo, tebe gogo.
Boga mi počinje. Evo ga. Reklama je tu. Eno ti je tamo ravno, gle. Ja. Ne znam kako bi malo što to bilo zanimljivo. I ovaj kad se vratim doma moram skenirati ove njegove nalaze i poslati. Gospođi Dutour. Gospođi Dutour moram da pošaljem nalaze. Aj, ljubav, sad ti nerviraš. O, srček Sokol Marić. Sokol Marić. Mali še je dobar, vidiš, on sad lijepo uživa. Sad barem neće jahat. Sad barem jahat neće. Malo mi je bilo tvrdo. Malo mi je bilo tvrdo. Valjda da provjeri koliko je tvrdo, valjda je to radio. Da vidi koliko može. Ovo je puno mekše. Istina. To je puno mekše i puno stabilnije. Vjerovati. Idem da je izbjegnem i ona meni sva potrebaci. Pa ja ne mogu vjerovati. Sad kad se maknem, onda će baba za mi. Da. Gdje? Moramo, mi možemo ovdje. Ja ne znam, vjerovati, kako se ljudi svoje. Kad si možda ovdje? Opće, ja ne više tu ne kužim. Ja ću sad početi sve redom kasiti. Neću više majke mi ima. Nema se prema nikom. Evo ja to stela. Ko se još koristi Facebooku. Bože Isus. Bože moj svet. Vidiš Romana bi možda znao, ali neće se mi pitirati. Možda ona zna Guardiana. Ukupno nam bila uspješnica. Odbratit će se ja službeno. I po bogatim stvari i zdravim. Evo, Kremić. Zdravim me probudim jednom tu. Je. Eto, ljudi, mi se pomalo približavamo svom našem cilju. Prve lokacije koje smo... Koje je moja Luparija. Da. Luparija nečije. I to odmah sa kaznama se ide. Sa dugovima, mislim. Tako da on.
Işe andan bir mogli malo otići kad bude ljepši i do West Gate da vidim šta ima tamo, makar su rekli da su pola ovih iselili stvari, onda čak idem tu da se zna. Aha, mogu idem tu da ne da samo malo ne dižem. Ne znam šta bi čovjek. O, pošta. Povezuje vas. Da, sa čime? Sa štrikom. Sa štrikom. I tako. A vidiš kad idem, mogu bi vidjeti. Morat ću onda po ovoj strani pa da vidim jel ima koga u Fantomskoj. Rektor možda. Uopće nikad se ne javlja u toj Frankopanskoj, sada iskoristim priliku pa da odim. Kak se ova kolica mrak, a to svijet mi je vidio. Trebali smo dobro odmah piti. Ma da. Ma nisu ni ona, ali gledaj. Ona su super, ali... Da sam znala da Dora ima ta čvrsta kolica, da se ništa ne mijenja, da se samo stolica pomiče kako je. Mogli smo mu ono vidjeti bez. Jedan može u tome ležati i ležati. Kog vrema je mogu ležati. Ne vidim bilo ja tu. Čekaj, ja ću se prebaziti tu na stranu crkva pa ću otići vidjeti samo. Jel. Jel neko radi u ovoj? O, gdje su te kom? Sada vidim. Što ću za sad prebacit pa ćemo tu. Pa nije to ovo, možemo da je. Globo, globo. Ovo je moj globo. Da, ljude, eto, mi se... Čujete trubljenje sa strane? Da. Čujete trubljenje? Ja sam malo popijena, idem ovako. Eto, ja ovaj... Ja ne znam kad ti ujutro pila, to... Ja nisam ništa pila, nego mjeriti. Onda sam trebala kripa ovdje. Malo da mjeriti. Pa nisam nija ništa. Jeo, ono... Digao sam se i rekao, ajde, idem odmah krenuti lijepi dan. Malo nahraniti teraj žešće i ja sam odmah vidio na buco gore i tako da reko opet imamo viška videa, a tek koliko će biti kroz treći mjesec i to ono reko ajde mogu ti dozvoliti da spustim jedan, tako da drum da nije gotovo.
Tako, tako da on... Pa to riješi Šigorko, to ću ja malo tamo pregovarat, ne. Ovo ono se ne, ne. Rate, ja ću vas lijepo molit, nemojte cirkusirat. I gotovo. Reći, niko se ne javlja na te vaše brojeve, niti ništa. Niti nam jele odgovarate. No ne, oni su totalno ono. Oni su totala ono nula boga. Ja ne znam što je s njima. I onda ljude pozivate na red. Ne. Pa gledaj, njih niko ne kontrolira i onda oni mogu raditi što hoće, mogu malog čovjeka da frkava do milovanja. Znači, jednostavno to je, to su neke činjenice koje jesu. To je on, niko neće stati za malog čovjeka. Tako da, eto, čovjek tu na porti. Ho, ljudi, mi ćemo se naći u drugom dijelu videa, a reći ću vam zašto. Foto i škola. Eto ljudi, mi smo obavili ono kad smo napravili ovdje videa, i to ćemo vam reći i zašto. Prolazili smo pored crkve Svetog Vinka. Naravno, ja sam išao u tu crkvu, joj evo ga. Evo ga. Ovaj... Dok sam išao osnovnjaka, išao sam tu svake nedelje na misu. Vodio je misu naš Josip Jakšić i njegov kolega, ja mislim da je Marijan, rektor, zvali se ga uvijek rektor. Nisam baš pitao za kako se točno zove. On je među vremenu otišao u mirovinu, ali gledajte, puno godina je to prošlo. Ima jedno, ja sam završio srednjaka 2007. pa onda računate 2009. to prošlo puno, puno godina. Tako da je tu druga časna je tu. Tako da mislio sam da će barem nekog biti koga ja osobno poznajem pa će znati čemu se priča. Ali dobro, eto. A mi nastavljamo dalje, evo i nas konačno glavnog središta stvari. E sad ćemo vidjeti šta će biti tamo. Izgleda da ću ja morati uzeti tonsku palicu i malo drmat po zavojnju. Da. Tako da je... Ja se zavrtao. Bože moj. Pa ja ne znam da si pijan, ali nisam. Nisam. Ovdje sam. Mislim, nisam ništa pila, to hoću reći. Ne znam ja, kaj s tobom. Tako da, eto. Eto. Ne vidiš koga bi ja mogao pitat Karolinu. Čas, da li ona ima... Kako vam, da li ima od njega broj? Mislim, ništa ova ne pričala. Iš mene budala. Tako da. Šta? Ovo je kao šta će. Da. Kaj sad trebali bi proći na ovu stranu, tam ili ovako neko? Ne, onda ćemo ići na ovu stranu. Da baš puno ne gubimo vremena, a... Eto, još jedna mami dete tom. Ja tu malo polako proći, ja bi se
E, ali ovi kotači su magneti te šelme. Evo nas ljudi i mi se približavamo. Zabrulio se u mobuska. Možeš se njemu neći. Sad čovjek je. Oho! Kena nima izlažba. Kena nima izlažba. Da, ali oni imaju izlažbe, ali to su i vrhunski aparati i sve strašno nešto. Moje. Moj dom je oldtimer za ove, šta novi dolaze, vidi umjetnost. Je, eto, ljudeki moji dragi. Polako stižemo našem cilju. Tako je. A naš car uživa i uživa. Sada mi je super. Da. To ćemo se vratiti na poziciju. Na posizio. Ja. Zeleno je, zeleno. Je. Da. Ne znam šta bi čovjek rekao više. Svirniti njima. Tak je. Drni trubu. Čovječe, pa kada će srediti tu mima? Pa ja ne mogu vjerovati. 3 godine je prošlo od potresa i svašta nešto. Da oni još, da to niko tu mima nije. U mimaru niko nije se vidio, pa to svijet nije, to svijet nije vidio šta to, šta se to zbiva. To ta obnova tako sporo ide da je to, Bože me, sačuva. Joj, kak se svi vole parkirat na pješački prijelaz, pa to je nevjerojatno. Jel' tak, Ivane? Ivane, što bi rekla doktorica. Tako da, eto. Je. Jo. Medical. Mm-hmm.
Je. Evo ti gradskog sanbenog. Na udaru. Na udaru su. Eto, ljudi, mi se približavamo, imamo neki 150 metara, 100. E, sad ćemo vidjeti stvari unutra, kako budu stajale. O, da li ću moći dio snimati ili ne. To ćete vidjeti, to ćemo vidjeti. Ok, budem. Ali ću vidjeti prvo stvari kako budu stajale. Mi se vidimo u idućem videu. Tako je. Dobro. Eto, ljudeći. Ništa, riješili smo. Ja moram put nešto na WC, moram malo me provijeti, da moramo negdje sjeti i napraviti malo me. Dobro, budem vam tamo negdje kod trga. Joj, kada ne mogu tu baš, moram baš proći kroz njihove delove. Ali ovo, kad se tu ne pregrao malo. Joj, ne znam što bi treba. Tu nema moje stare ništa ne pričati jer... Ma neće mi muka od svega i meni. Da. A ništa, a kad tebi stiže ovo? A ovaj trebalo bi danas kroz dan. Dobro, onda ćeš... Ili u ponedljak kakve danas. A znaš da si kod njih? Da, dobro. Ajde, odi ti prvo, ali ne mremo zajedno kroz... Dobro. Ovaj, šta sam ti sad ja htio reći? Trebalo je ovaj pustiti pa nek mi se uknjiži neko na kuću. Čekaj, to je bilo prije nego što je ona došla. Ma da, ali ona... Neću nič plaćat. Da, ono što smo... Što zbog mamine male penzije nismo mogli plaćat. I koliko još toga ima? A dosta ima toga. Ima sve iskise. Iskise ono će. I koliko to mjesečno na ratama je? A sad budem ti pokazala sve sve iskise. Ima i otuženog i neotuženog. Dosta. Ali kažem, ovo što sam pokazala, što je za kakveno za ovu uklopnicu glavnu, to je ova uklopnica za šta je hitno, šta je napisala na knjiču. Što sam mora platiti za knjižu. Plati knjižu na kuću. Trebalo bi dobro pustiti, jer to ima malo stresa. To bi trebalo pustiti. Ima malo stresa, ima se povukla. I ona će reći, to je sugodan. To bi trebalo. I da si ujak i ujna nauče reći. A ne, on je prepisao na nju i sad nek se smije s njom gompom. Ja bi ovo trebalo, bez obzira kako ujak reagirao, poslati ujaku na... na njegova čakirnika, danas nazvati, njemu reći gotovo. To je njegova kuća, isto koliko i njezina. Bez obzira što je prepisao kuću, ali to je njegova djedovina. I gotovo. No, on je i ujak, i tvoj ujak je bezobrazan i ujak. Šta vidiš? Dobro, ako dođe meni, ja ti mogu pomoć. Ali sa strujem ne znam koji će biti, kako će mi struju riješiti, ja moram... Ne, budem ja ovo nekako... A nećeš moć, ova ti ne bude, da li ova je bezobrazna? Ona ti je samo onim da put rekla ja sam. Ma ne, struju, ne znam... Ne, struju i struju, to struju, to okej. Ja ću... Ne, ja ću dio ovoga.
Ne, ali moramo zajedno, Gordana, nećeš imati. No, pa nisam mislila sve sama. Pa znam, pa ne mogu sve sama, ali... Pa, eto, ljudi, ki vidite s čim se mi bakćemo. To je tako kako je, Ujna ne želi. Da, njezina Ujna, sad ćete svi jako dobro čuti, ovaj dio neću redati. Ona nam je bubnula vratima, znači donjeg stana gdje mi živimo. I rekla je kad smo mi imali dugo čistoće, sad ćemo ga, sad je hvala Bogu riješeno. I to sve, sad je došlo gradsko stanbeno gdje tog ima dosta. I sad bi joj trebali namjerno pustiti. Mi se sjeli da joj uzme grad kuću i da se nauči ponašati. Jer ona je takva kakva je, ona neće da niš čut, ona je ta, toka je, tako da što. Ne. I ona će reći opet da je, ne znam, to treba. To ćemo mi sanirati, ja ću to, i to ću ja plaćati sa svoje banke. Tako da ja imam sve, ako šta treba da mogu povezati sa čistoćem i sa svime. Znači, jel, to je nemoguće misli. Znači, a do kad imamo rok, do kraja ovog mjeseca? Ovo što je vezano za ovu propisu, nikada da može se u dvije rate uzeti. Ovo kako je ispisano. Kako sam ti pokazala da je ispisano, ona je napisala dvije uplatnice i zahvalala za to. Jedna ti je ona cijena što sam ti pokazala, a druga ti je ona... Znači, ona je 246 je podijelila. Da. Aha. No, dva puta. I to je hitno jer dolazi, kažem. Dobro. Do ovoga, do mogućnosti da se grad uknjiži na kuću. I trebalo bi joj pustiti. Da se grad uknjiži, ti imaš kod mene, pa ne su na trese. A ne biti veliko ljubaznik i ne znam šta. Da, i on ne smiri se. Ma ništa, tata, ne pričalo će. Idemo tu, ne smijemo tu. Onda mu se spava. Pa može biti. A onda ga opet i peče ono. A mene se sere, eneš kako ono. Šta? Što je kako ono? Vratila je ona. Uledova seka. Ali on, ja mislim, nije mu i ja mislim da pravi. Dobro, ićemo u svijetu, nije dobro. Sad idemo u svijetu, da. Idemo u svijetu. U cvjetni, to je to. I dekice. Dekice ti dole, ja sam me maknio. Dobro, sve u redu. Samo pitam, nisam redno skužila. No. Ali je tako krivo što te sa svojim glupostima opterećuješ. Ne, nije, meni nije krivo, jer ću je to malo pokazat kako se redi rad i disciplinu. Neću se ja s njom, niti ona, ona je... Ja ću reći, čuj, ovo je tako kako je. Ne, neću njoj ništa reći. Ja ću samo plaćati i sve potvrde ću ja plastificirati. I kad dođe novi vlasnik, kad se proda kuća, te potvrde će on dobiti. To će on dobiti. Tako da ima, evo, prethodni... Dobro, ima, ne smiri se. Prethodni vlasnici su to i to napravili. Evo, sad ćemo u prvi boci. Znam, ja ne znam. Evo, idemo u cvjetnicu, tu ćemo sve. Probit tu, desno glada. On je već i gladan. A je, znam da je gladan, kad mi hranu neći. Sad, pošto imam drugu torbu, tu će uvijek sve biti za njega. Jer ti ovako, kad odeš, on počne teško jedla s njega umiriti. Da, lepo je da. Ajoj, ja ću se prolazim ti ostaviti ovu dan. Da, teško jedla s njega umiriti. I... Fotkali smo se i vozili smo se u krug. Evo Ivane, stižemo sad. Da. Prvo ti promijenim pelinu, onda dam tati da napravi hranu. Trebala sam dati Easy Baby
Jerac. A trebala ću. Staviti gotovo. Da, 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 dobro. Znam da je da, da, da. Mir, ajde, dobro. Smiri se. A čekaj, kaj onda je? Sad to onda na tebe sve glasi ili ne? Ne, još uvijek na mamu. Dok se ovo sve... Dok se sve ne riješi, da. Jer ne može. Ne mogu, valjda ne mogu zakonski to prebaciti na meni dok je na dug na mrtvoj osobi. Mislim, mogu prebaciti, ali opet moram platiti sve, tako da im je... A iz koje to godine? Zato što sam 2017. A, da. Da. Pitala sam ja šta je, jel to može nekad da zastare doći? Kaže da, moglo bi da zastare doći, da nije otišao na utuženje. Dosta je to na utuženom. A ova je uplatnica bila na utuženom što je došla, tako da to je to. A i ovaj u donjoj sobi, onda sam još išla gore na kat. Baš su ovoga, jako su ljubazni bili. A jesu, kad je ova u pitanju, svako će biti ljubazni. Sve ćemo ti podijeliti, sve ćemo ti napraviti. To je trebalo pustiti da je dođe grada, mi je lako odemo. Imamo kod mame stan i gotovo, pa nek sad na gomu. Ona neće, kaže, pa rekla ti je, kaj imaš? I da je pošaljem danas poruku, ne bi se. Zato će vidjet uvijek to sve. Čekaj, stani, tu moramo preći. Da mogu. Čekaj, tu ću izati taksi. Ne. To je tako sve ponašanje. Okay, najnormalnije sve. Gledaj pred sebe. Ovaj. Malo se bahno ponašanje. Da, malo ona, znači. To je tako. A što ako su od 2017 obrke? Kako god moraš platiti. Ako ne, dođe... Ne, ja ću to kažem sad. Jacko i pa i... Ne, ja ću to, ne. Ja ću to sad sve rješavat, to će biti sve na mojoj strani i ja ću to fotokopirati i plastificirati. I šta god bude trebalo za kuću, ne. Izvolite, koliko smo mi ovoga, ne. Čekaj, je mokar? Pa ne osjetim da je mokar. Jer se htio samo nohe, pa je zato. Pa možda se počinu neći. A ti moraš neći, jel? Ja. Tako da, više neću. Ja hitno moram. Dobro. Čekaj, stani da ja ovaj vremen podbremim. Ja ću ovaj nazad sadu, valjda hoću čuti, ali moram je onda, ne znam, reći to sve. Da ću ja... Ništa, reći samo za ovo. Za ovo se ono što drugo nemoj govorit, sam reći za ovo veliko. Šta je došla uplatnica da je hitno za kuću. Da plati to da, to nek zna, a ovo ostalo drugo sitno što nema. To je dole ostalo. Da vidim. To je meni sve dala. Dobro, ali to ti je dolje u fascitu. Da. I onda ćemo malo pogledat kad ti ovaj odeš s njim ili sa mnom i sve. Tako da te ja bi koliko toga imaš. Jesu velike svote. Neke jesu, neke nisu. Moramo, ma, da dođemo da ovo, to ćemo su doma. Prvo pročitaj one sve koje. Eto.
A vjerujem da i tvoja mama nije tražila pomoć od nekoga. To mi isto ono... Tražile smo stalno za plinaru, ono kad je trebala... Pa znam, ali to i to... Nismo mogli za sve. Ali ovo je sad sve... To sve... Sada meni na leđe napala. Meni na leđe spalo i tebi. Zapravo kad si gleda meni na leđe, jesam ja njezina nasljednica. Pa to treba riješiti, prodat stan i otići. Dobro, šta? A ovi na nek se drma s tom kućom, to je i tak staro gotovo. To ti god pipneš, to se rune zidavi. To se sve čuje, to ne znam. Bit neći potrčku, bok. Ne spavaš ili spavaš? Ne, bit neći po trčku. No da, sad uopće li probaj ga staviti u kolice. Neće što bude. A nije, nije. Gledao je valjda prema podu pa je... Dobro, evo. Neću te okolice stavati, dobro. Ali morat ću te okolice staviti, mora s nama na jednom mjestu ići. Osim ako hoće da ti sada gledaš. A, kaj je ovaj, čekaj. Samo bolno. Ok, tu se sad možemo i na sunce. Možemo i tu sjeti. Kod crkve, oni sa mnom do crkve, tako da ja stvarno ne idem listom pa čekam, pa... Da, ja ću. Onda ću ja doći po njega da vidim da li treba ga preslačiti. Pa onda ako ga trebaš preslačiti... Mi idemo svi skupo onda do njega. Jesi uglasio video, nisam. Yes. Evo, mi smo došli do našeg sljedećeg odlizišta do cjednog. Da. Ja moram na toalet, kako bi se pravilno reklo. A moram na maca, kako bi da nije. Ovaj, da treba promijeniti kraj ili ne. Idemo sad na lift. I to je to. Ja. Do nastavka se vidimo. Da. Možeš poslijeti.